Iako nije pijačni dan, na pijaci u Inđiji sve se crveni od bogate ponude jagoda. Dospela je domaća, gajena u plasteniku i sudeći po broju kupaca nije skupa. 350 dinara nije mnogo. Cena je prihvatljiva za mene, a verujem da su i lepe. Pošto su prve jagode i početnica, sam jagoda, tu im je cena. Mislim, kako da kažem. Mislim da će biti jeftinije. Za 1 kg jagode na pijaci treba izdvojiti 350 dinara. Cena je bila viša, a prodavci misle da se neće mnogo menjati. Svaki dan cene variraju. Potražnja, ponuda, ovo je plastenička jagoda, sad počinje domaća, ova na polju što je. I tako. Cena od 350, 400, kako zavisi od količine, koliko uspe da uzri. A s obzirom da je ova kiša sad će biti malo muke sa njom zadržati i održati. Ako birate supermarket, birate i veću cenu. Ali, kako kažu trgovci, prodaja ide zadovoljavajuće. Jedno mesec dana već imamo jagode, dobili smo ih onako pre mesec dana. Dobijemo i uvozne i domaće u rasponu od 350 do 450 dinara. Da, trenutno su ove uvozne i sad ovisi od dobavljača i tako tih ostalih, to je cena, ovisi o tome, tako da jako lepo idu. Jagoda je tek na početku sezone. Ohrabruje što kupci ne misle da je preskupa, kao i što misle da će, kad bude u punom jeku zrenja, pojeftiniti.